Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Palati Srbija održan je poslovni forum Srbija-Japan, na kome je učestvovalo više od 100 predstavnika japanskih kompanija. Predsednik Aleksandar Vučić pozvao je predstavnike japanskih kompanija da češće posećuju Srbiju. Predsednik Japanske organizacije za spoljnu trgovinu Jetro Susumu Kataoke rekao je da se nada da će Srbija uskoro dobiti još jednu japansku investiciju. Predsednik Vučić izjavio je da će kompanija Air Srbija u narednih 6 meseci uspostaviti direktan let na liniji Beograd-Tokio. Istakao je da je ambasador Japana u Srbiji Akira Imamura konstantno dosledan u pokušajima da Japan približi Srbiji, dodajući da trgovinska razmena dve zemlje je manja od 350 miliona evra, ali da će biti prilika da se uveća u budućnosti. Bezbednosna informativna agencija obeležava 22 godine rada. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da je za nas samo put Srbije dobar put. Pripadnici BIA učiniće sve da Srbija ostane slobodna, suverena i nezavisna zemlja, rekao je direktor BIA Vladimir Orlić. Predsednik Vučić je izjavio na svečanosti da nikada nije bio veći unutrašnji pritisak različitih spoljnih službi koje žele da skrenu put Srbije i naglasio je da je put Srbije jedini dobar put. Povodom situacije na Kosovu i Metohiji i pretnjama po bezbednost, poput naoružavanja bezbednostnih snaga, što je u suprotnosti sa rezolucijom 1244, poveljom Ujedinjenih nacija i Ustavom Srbije, Vučić je rekao da je mali broj ljudi, uključujući članove BIA, uspeo da prepozna njihove igre. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas u Aranđelovcu na otvaranju novog proizvodnog pogona kompanije Knjaz Miloš da je država pomogla tu investiciju sa 4,67 miliona evra i da je otvoreno oko 100 novih radnih mesta, a najavio i da će biti pokrenut dijalog o tome kako da obrazovanje odgovori potrebama privrede. Ovo je velika investicija vredna gotovo 30 miliona evra, ako se ne varam 28 miliona evra. I mi smo malo pomogli, ali značajno i zaposlili novih 100 ljudi, rekao je Vučić tokom obilaska novog pogona sa rukovodstvom fabrike. Naglasio je da se ponosi time što naša država može da pomogne takve investicije, jer tako dobijamo sve više proizvodnih pogona. Sutra u vremenu od 14 do 16 časova vršit će se uništavanje neeksplodiranih ubojnih sredstava koja su pronađena na delu kruga vojnog aerodroma pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Uništavanje neeksplodiranih ubojnih sredstava biće realizovano detonacijom na mestu pronalaska istih na vojnom aerodromu. Najstrožije je zabranjeno svako prikupljanje i diranje nerasprsnutih zrna i njihovih delova, jer je to opasno po život. Pri nailasku na takva zrna svako lice je dužno da o tome odmah obavesti najbliže organe policije. Vojska Srbije neće snositi odgovornost za nesrećne slučajeve koji mogu nastati diranjem nerasprsnutih zrna i njihovih delova. Sutra u periodu od 9 do 12 časova zbog rekonstrukcije na vodovodnoj mreži bez vode će biti leva strana ulice Ćirila i Metodija od broja 1 do broja 71. Za sve dodatne informacije možete kontaktirati broj 022 310 680. EPS je najavio isključenje električne energije za sutra. U periodu od 9 do 13 časova bez struje će ostati potrošači u Staroj Pazovi u više od 20 ulica, a spisak istih pogledajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. U periodu od 12.30 do 13.30 struje neće biti u ulici Đure Đakovića oko broja 62 u Novoj Pazovi. Tradicionalne 39. pokrajinske sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara održane su u Staroj Pazovi u organizaciji Saveza paraplegičara Vojvodine. Tokom 2 dana takmičenja i druženja u kući fudbala boravilo je oko 75 učesnika. Pored takmičara iz Stare Pazove učestvovali su i ekipe iz Zrenjanina, Novog Sada, Rume, Opova, Šimanovaca, Pančeva, Titela i Sombora. Podršku takmičarima pružili su paraolimpijci reprezentacije Srbije koji su svojim prisustvom uveličali događaj. Najboljim učesnicima svečano su uručeni pehari i medalje, a druženje se nastavilo uz večeru i bogat zabavni program koji je upotpunio ovaj sportski događaj.
U trećem kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove ugostiće ekipu UBA. Ovaj meč odigraće se sutra u 19.00 u hali sportova Jedinstvo. Istovremeno odbojkaši Jedinstva putuju u Novi Sad gde će u okviru istog kola odmeriti snagu sa ekipom Vojvodine. Sveži vazduh nam stiže iz Srednje Evrope, pa će sutra jutro biti hladno do 8 stepeni, a u toku dana sunčano do 20 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.